Pozdrav svima, ja sam Aleksandar Radukin, social media marketing manager i jedan od suvlasnika digitalne agencije Homepage. U današnjoj epizodi malo ćemo se pozabaviti temom kako da povećate posetu vašem web sajtu putem društvenih mreža i posebno ćemo se osloniti na Facebook, koja je onako ipak vodeća društvena mreža što kod nas, tako i u inostranstvu. Prva stvar koju morate da imate je naravno Facebook stranica za vaš brand ili proizvod i tada možete da kreirate objave i da promovišete vaš web sajt. Sad, što se tiče samog web sajta, postoje neke dve varijante. Jedno je da podelite sam link i da vidite šta će Facebook izgenerisati od tog linka, a druga varijanta je da uploadujete posebnu fotografiju, neku sliku, uz neki određeni tekst i tekst treba da sadrži neki, mi to kažemo onako, call to action poziv, ali direkt u glavu, gde ćete vi tačno objasniti ljudima zašto oni treba da kliknu baš na vaš web sajt. Naravno, uvek ne zaboravite da ostavite link do vašeg sajta. Ako pitate mene šta bi vam preporučio da uradite, ja bih vam toplo preporučio da podelite link na vašoj stranici i u suštini fotografija koju Facebook automatski izgeneriše pri deljenju tog linka će biti klikabilna i time ćete više saobraćaja dovesti na web sajt zato što će taj ceo Facebook post biti klikabilan, ali uvek postoji jedna mala cakica na koju morate da obratite pažnju. Verovatno ste videli, a i dešavalo se više puta i sigurno stranicama koje pratite, da sama fotografija koju Facebook izgeneriše bude onako onog kvadratnog formata i bude mala i ne bude upečatljiva na samom timeline-u fanova same stranice. Da, definitivno može da se oseti smanjenje saobraćaja zbog tog problema. Sva sreća, pa nam je Facebook tu, hajde da kažemo, izašao u susret i omogućio nam da to možemo da ispravimo. Prva opcija je da kontaktirate vašeg website developera koji vam je napravio website ili vašeg website administratora koga imate u vašem timu i već da ispratite korake koji su objašnjeni u Facebook helpu. Sam developer će mnogo više znati kako to da se desi i onda će automatski svaki put kad delite link na toj stranici izlaziti dobra, valjana, velika fotografija, a druga opcija je da sami uploadujete fotografiju i Facebook nam tu kaže da obratimo pažnju na veličinu fotografije. Minimalna veličina fotografije je 560 puta 292 piksela, a ona optimalna koju Facebook nama preporučuje je 1200 puta 628 piksela. Facebook još kaže da bi bilo najbolje da te fotografije budu u PNG formatu, jer se tada najmanje kompresuju. Posle toga, vaša objava je spremna da bude objavljena. Sad, naš posao tu nije završen. Zadnji korak je u suštini plaćena promocija sadržaja koji smo mi kreirali. I sad, što se tiče website klikova, ono što ja preporučujem su dve funkcionalnosti koje nam Facebook daje. Jedna funkcionalnost je znači boostovanje, znači plaćeno promovisanje objave koju smo upravo kreirali, a druga opcija je već gotova funkcionalnost website clicks ad, znači ad, reklama koja je kreirana baš spram toga da joj zadnji cilj bude poseta vašem web sajtu. Preći ćemo obe varijante. Kako boostovati Facebook objavu? U Facebook Ad Manageru idite na stavku Boost Post. Tu možete da odaberete audience, znači auditorijum koji će biti plasirana sama objava. Možete da odaberete interesovanje, možete da birate po polu ili godinama. Tada setupujete budžet i u suštini schedulujete kada će biti zakazana sama promocija. Posle toga kliknite na Optimize Advert Delivery with Automatic Post Engagement option, što znači da će Facebook trošiti pare po ostvarenoj interakciji na objavi. To je definitivno najbolja varijanta. Posle toga odaberite vašu Facebook stranicu i Facebook post sa dotičnim call to actionom i posle toga zadnja stvar je place order, znači završite vašu narudžbinu i uradili ste posao. Što se tiče website click ad-a, u samom Ad Manageru idite na opciju Send people to your website clicks, odaberite vaš audience,
odaberite vašu javnost koja će primati, znači, samu reklamu, odaberite placement, znači gde će biti plasirana reklama, setupujte budžet i zakažite sam ad ako ne želite da odmah krene. Posle toga možete da ostavite ovu stavku Optimize Advert Delivery with Automatic Link Clicks, što znači da će se sama reklama trošiti po kliku na vaš link, što znači da je konverzija poseta vašem web sajtu. Posle toga možete da uploadujete fotografiju ili možete da uploadujete više fotografija, dimenzije 1200x628 PNG formata. Naravno, možete da kreirate i slideshow, a možete čak i da uploadujete video. Posle toga birate stranicu koja je vezana za vaše reklame, stavljate link do web sajta, birate naslov od 25 karaktera, birate tekst koji sadrži 90 karaktera, možete čak i da odaberete dugmence koje poziva na akciju, možete da menjate opis samog linka na timeline-u, možete čak da promenite i onaj vidljivi deo linka koji će biti vidljivi na samom timeline-u vaših fanova i posle toga, znači, place your order i vi ste u suštini zakazali promovisanje vašeg web sajta. Više o radu i funkcionalnostima Facebook Ads platforme čućete od mene u sledećim epizodama. Sad, za kraj bi ja podelio još jedan onako tip, još jednu dobru cakicu sa vama. 20% pravilo famozno teksta na samim fotografijama. Znači, fotografije koje promovišete ne bi trebalo da sadrže više od 20% teksta na sebi. Facebook to nije striktno definisao, pre je to bilo i striktno definisano, sad više nije, ali Facebook nam kaže, ukoliko fotografije sadrže više od 20% teksta na sebi, sam reach, sam doseg naše reklame može da bude malo i, zavisno od količine teksta na samom vizualu, može i da se i ne prikazuje čak sama reklama, tako da bukvalno do ono malo smo skresali vaš reach, do ono potpuno smo skresali vaš reach. Hvala puno na gledanju. Ukoliko imate neke komentare ili pitanja, možete ih slobodno ostaviti dole. Ukoliko vam je ovo korisno i ukoliko vam se svidelo ovo što sam rekao, možete da se pretplatite na naš kanal ili da posetite naš web sajt. Eto, za kraj, thumbs up i rock on!